si ti zapamtio, đubre, jedno. Ajde na zvučnik stavi. Alo, Ko je na telefonu? na telefonu je Mirza Hatić. Ja, reci. Kako si, Ljudino? Dobro, kako vi? Ništa da vidim, samo kako si. Je se pokrio pred spavanje sad? Pa jesam. Dobro, je zaključio vrata, ima lopova. Jesam. To, pašom, to je najbitnije, da se zaključio i da se pokrio. Ja. Halali što smo te probudili, a nisi zaspao, nismo te probudili. Pa nisam. A reci mi, jel se kod tebe miš objesio u frižderu? No. Ako ti se objesio da ga napunimo ja i Đelo. Miša. Čuj Miša. Ljudino, izvini što smo te uznemirili, halal nam, igrali smo neki izazov, izvini. Ja? Čuj ja. Pa dobro. Đelo je kriv, da znaš, đubre ono malo tamo, da znaš. Jebote. Zločo mali. Ja, dobro. Prijatno, Ljudno, i halal što smo te uznemirili. Pa dobro, eto. Dobro Ovo da je nam nije najbolje, ček. ljudi. Ovo je najbolje, zoveš broj kojeg ne znaš i ovako moraš da radiš. To je najbolje. Dok nam ljudi ne budu majke.